nastavnicima izazovima pred koje ih je stavila kriza izazvana koronavirusom. Sa nama u studiju su dva veoma važna gosta, dvoje nastavnika iz Srbije koji su se izborili za mesto u konkurenciji takmičenja za najboljeg nastavnika sveta 2021. godine i nagradu od čak $1.000.000. Vesela Mačkić iz Novog Sada i Mladen Šljivović iz Zaječara prethodno su proglašeni najboljim edukatorima Srbije na nacionalnom takmičenju u organizaciji udruženja Živojin Mišić. Oni su pobednici nacionalnog konkursa National Teacher Prize, koji je deo svetskog takmičenja Global Teacher Prize. Predstavnici udruženja Živojin Mišić, koje je organizovalo nacionalno takmičenje, odabrali su baš njih jer svojim radom utiču na kvalitet nastave na globalnom nivou i pomažu đacima da postanu građani sveta koji će rešavati izazove budućnosti. Vama želim dobar dan. Ovo sve zvuči vrlo impozantno i vrlo lepo i dobro je da u medijima imamo i ovakve priče koje će negde da nas zaista zavesele. Sad, moram da pitam, dakle, kako se vama čini i šta vama znači ova nagrada, odnosno status najboljeg edukatora u Srbiji? Pa prvenstveno dobar dan i hvala što ste nas pozvali i želite da ispratite ovu našu priču. Lično meni znači puno, jer kroz samo konkurs je sav moj rad stavljen negde na neku analizu i od zaista ljudi koji su istaknuti u svetu obrazovanja sam dobila potvrdu da sve što ja radim je jako dobro i da sa tim svojim radom mogu da predstavljam i obrazovanje u svetu. Profesore Šljivoviću, verujem da i vama ovo itekako imponuje i da je negde rezultat vašeg rada, truda. Vaši učenici su osvojili brojne nagrade, pričat ćemo o tome i kasnije, ali eto, interesuje me šta vama ovo predstavlja? Koliko ste vi ponosni na taj status? Veoma ponosan. Vi kad radite u prosveti, vrlo retko neko dođe da vas potapše po ramenu, da vam kaže bravo, ovo si super napravio. Obično su neke kritike, obično nešto smo zaboravili, neke nove promene. I sad odjednom se javlja udruženje Živojin Mišić i tu su neki ljudi koji stvarno se bave prosvetom na vrlo visokom nivou. I tu su vaše kolege koji su ranijih godina birani za najbolje edukatore i oni odluče da eto vaš rad i sve ono što ste radili, a stvarno se sve gleda, nije samo jedan segment, i oni odluče da eto vi takođe imate pravo da nosite tu titulu najboljeg edukatora. I to je neopisiv jedan osjećaj i za školu, i za mene, i za lokalnu zajednicu koju pripadam. Jednostavno ne mogu da vam opišem koji je to odjek imalo. A interesuje me, evo, baš posebno imajući u vidu činjenicu da vi predajete fiziku, koja je bauk mnogim mladim ljudima. Dakle, na koji način ste vi uspeli da prevaziđete tu ozbiljnost predmeta koji predajete i da negde sve te izazove i poteškoće približite mladima kako bi oni zapravo usvojili što više znanja? Na koji način se vaš rad razlikuje od rada vaših kolega? Pre svega, ajde da krenemo od toga šta u stvari predstavlja bauk. Zašto je fizika bauk? Mi fiziku svodimo na tablu. Znači, vi imate jednu belu tablu ili ako ste srećni ili zelenu, imate kredu ili marker, pišete po njemu i sad nekog treba to da zanima. Znači, to je jedna priča u kojoj se ništa ne dešava i to je suviše dosadno i to učenike odbija. I onda kao, pa ovo je teško i kad je nešto teško, a teraju vas da radite, onda vi naravno nećete ni voleti taj predmet. Pre svega, ja bih stvarno volao da kažem da sam stvarno uspeo u tome, da svi moji učenici obožavaju fiziku, ali budimo realni, imamo različite sklonosti, različiti smo ljudi, treba poštovati to. Šta je ono što sam ja najviše volao da radim? Ja sam volao da koristim igre u nastavi, ja sam volao da ubacujem različite priče, anegdote, ja sam volao da izvodim eksperimente, ja sam volao da izađem iz učionice, da malo vidimo kako izgledaju neke stvari oko nas. I sve to u stvari je doprinelo da ja imam ove rezultate koje imam. Znači, nije dovoljno samo se koncentrisati na tablu, morate izaći.
To je negde i savjet vašim kolegama. Kao učiteljicu, šta je ono na što ste vi posvetili posebnu pažnju kako ste zapravo došli do ovog statusa? Kako su mladi, odnosno mališani i njihovi roditelji prepoznali vašu ulogu i značaj onoga što vi radite za njih i negde na koji način se vaš rad razlikuje od drugih učiteljica, odnosno vaših koleginica? Pa, vrlo slično kao mladen razmišljam, tako da kažem. Dakle, isto se trudim da dosta uvrstim tu, da tako kažem, igru u učionici, odnosno da učenici učeći prosto negde nemaju osjećaj da nešto uče, a usvajaju gradivo. Prosto negde i umrežavanjem različitih predmeta. Ja, za razliku od mladena, dakle, sam ceo dan sa svojim đacima, predajem im sve predmete i onda imam tu negde slobodu da napravim i sebi raspored kako želim, odnosno plan, tako da mogu da im prosto u jednom času ispredajem i matematiku i sve to ko nas i srpski. Sa svojim đacima sam negde prethodnom generacijom počela taj projekat Organska bašta u školi i to je ono po čemu sam se istakla jer na jedan drugačiji način sam realizovala nastavu, odnosno van učionice. Učenici su razvijali preduzetničke kompetencije, ali smo negde naučili da matematiku, sve to kod nas i tehničko i strane jezike možemo da učimo sa biljkama, u plasteniku, na neki drugačiji način. Uključivala sam se takođe u saradnju sa Pedagoškim fakultetom u Cirihu. Imala sam tu čast da i njihovi studenti budu moji gosti, da eto i njih nešto naučim i to je zaista sva ta neki su veoma dragocena ti neki kontakti koje sam ostvarila. Tako da po tome možda negde, jer inače smo i škola koja je u Srbiji najbolje realizovala sam projekat preduzetne škole, tako da to je možda nešto po čemu sam se istakla. Pričat ćemo još na ovu temu, dakle, po čemu ste se istakli, na šta ste najponosniji, kako je došlo zapravo do toga da vi budete proglašeni za najbolje edukatore u Srbiji, ali pre toga idemo na teren. Treću godinu zaredom plasman naših nastavnika je među 50 najboljih na svetu. Kažu u udruženju Živojin Mišić, a prema kriterijumima svetskog takmičenja naši takmičari imaju šansu da pobede. Kristina Vasković razgovara sa Tamarom Mihajlović iz udruženja Živojin Mišić o pravilima takmičenja i eventualnom ishodu u trci za vrtoglavih $1.000.000. Koliko je ovo takmičenje važno za sve učitelje iz Srbije i kakav plasman oni mogu da ostvare na ovom takmičenju, to će nam reći Tamara Mihajlović iz udruženja Živojin Mišić. Ovo takmičenje je veoma važno za naše nastavnike i najbolje edukatore Srbije koji, zahvaljujući ovom takmičenju, imaju pravo da se plasiraju na jedno svetsko takmičenje i samim tim da budu umreženi sa kvalitetnim nastavnicima širom sveta. Na osnovu toga i na osnovu svojih umrežavanja i kontakata oni imaju priliku da dalje napreduju u svojoj nastavnoj praksi, naravno i da se profesionalno razvijaju. Ovo takmičenje se organizuje 2015. godine od strane Barki fondacije iz Londona, a udruženje Živojin Mišić je nacionalni partner od 2016. godine. Mi smo do sada imali 3 najbolje nastavnika koji su izabrana u top 50. To znači da su oni bili izabrani u najbolje nastavnike sveta za tu godinu. Nadamo se naravno da će to i ove godine biti slučaj, a takmičenje naravno ima još jedan krug, to je top 10 i onda se bira pobednik. Pobednik se bira u novembru 2021. godine. Nadamo se da će to biti slučaj i organizuje se svečana dodela u Londonu. Kakve su šanse naših učesnika? Ima li nekih vesti o tome? Da li će ući u top 10? Nadamo se da će to zaista ove godine biti slučaj. Naši nastavnici zaista imaju velike šanse da se dobro plasiraju na ovom takmičenju zato što su izabrani u skladu sa kriterijumima koje je Varki fondacija propisala. To su neka inovativnost i nastavna praksa koje pomeraju granice, da oni zajedno sa svojim učenicima stvaraju globalne građane sveta, zatim da imaju zaista izvanredna lična postignuća, kao i to da su prepoznati i imaju veliki uticaj u zajednici u kojoj žive i rade, što su svakako i Mladen i Vesela.
Hvala mnogo na izdvojenom vremenu i eto za kraj da kažemo da želimo puno uspeha takmičarima iz Srbije. Toliko za ovo javljanje. Mihajlo? Draga Hristina, hvala ti mnogo na ovom javljanju. U nastavku programa očekujemo tvoje ponovno uključenje. Mi nastavljamo razgovor u studiju sa našim dragim edukatorima. Pa evo da nastavimo negde razgovor i na temu projekta Zdrava užina, o čemu se konkretno radi i na koji način ste vi uveli učenike u taj projekat? Kako ste vi njih negde motivisali da se time bave? Pa da, ja kada sam, to je prethodna generacija sa prvacima, sam počela taj projekat sa ciljem da se oni zdravo hrane, jer sam negde posmatrajući samo njih i njihovo ponašanje videla da samo svojim primjerom ne mogu da utičem na njih, da ovo što je Mladen rekao, negde uvek možete da doprete do nekog broja đaka, ali ja sam želela da negde utičem na što veći broj i onda smo tako krenuli jednu našu malu bašticu u jednom neuređenom delu dvorišta. Krenuli smo da gajimo sa ciljem da deca i proizvode tu hranu i prosto ta priča je prerasla u nešto mnogo veće. Mi smo se dakle postali deo projekta Preduzetne škole koji je bio deo Ministarstva prosvete i tehnološkog razvoja i dobili smo određena sredstva koje su nam pomogla da kasnije podignemo plastenik od nekih 50 metara kvadratnih i sad to više nije bilo samo gajanje biljaka da deca hrane, već su deca razvijala preduzetničke kompetencije, ali tako što su bilo povezano dakle sa svim predmetima. Konkretno, znači deca su istraživala tržište, šta žele da gaje, dakle pričamo o uzrastu od 1. do 8. razreda, jer sam projekat koji sam ja pisala je uključivao dakle sve. I, dakle, istraživali su tržište, gajili su određene biljke, na stranim jezicima su pisali neke lične karte tih biljaka, onda su pravili logo te svoje bašte, na tehničkom su pravili nameštaj i biologije, istorije, istraživali su, dakle, u prošlosti koje su se biljke gajile, pravili su lekovito bilje, istraživali su koje proizvode mogu od toga da se naprave, dakle, uključujete celu zajednicu koja se tu nalazi i onda stupate u kontakt sa organskim proizvođačima koji vam drže predavanja, srpski jezik, dakle učite o nekim pravilima, ponašanje i tako dalje, fizičko zdrava ishrana i onda još jednu priču prosto smo upotpunili u celu tu organsku proizvodnju, to je reciklažni centar koji smo napravili, to je bio projekat Design for Change Srbija, gde smo bili drugi u Srbiji sa tim projektom i tako da to je ono što smo mi radili, dakle jedna zdrava užina koja je prerasla u jedan vrlo ozbiljan projekat koji traje, evo sada već 6. 7. godina. Svaka čast, mnogo sreće u tom daljem radu. Profesore Šljivoviću, ono što me interesuje jeste kako ste se vi izborili sa izazovom online nastave tokom proteklih 14-15 meseci, sad već koliko smo pod koronom. Da li je to negde bila posebno otežavajuća okolnost? Jer evo videli smo, dakle, više od 30 nagrada na republičkim takmičenjima su vaši učenici osvojili. To je zaista jedan jako lep rezultat i pokazatelj da radite mnogo toga dobrog. Pa ne, bio je ogroman izazov, zato što ne možete samo nastavu iz učionice da prenesete u online okruženje. To su potpuno drugačija pravila igre. Vi informacije imate svuda, oni mogu da odu na YouTube da pročitaju, mogu da pronađu blogove, mogu da otvore knjigu. Tu uopšte nije problem. Problem je motivisati, problem je probuditi one koji su, da kažemo, one uspavane umove. Ja sam tada ponovo posegao za onim što stvarno volim, to su te igre koje koristim. Znači, ja sam uspio da pronađem neku igru koju oni upravljaju reaktorom, onda je išlo pitanje kako biste vi reagovali ako bi neko želeo da otvori nuklearnu elektranu u našem gradu, ko je za, ko je protiv, ali ne možete samo da kažete ja sam za ili ja sam. Znači, morate da obrazložite. Ako imate stav, dajte obrazložite dokumentima zašto je to tako. I to je u stvari ono što je urodilo donekle plodove. Ja ne mogu da kažem da je sad sve bilo idealno i da je sve savršeno, ali eto, borili smo se do kraja. I pored toga, to sam iskoristio sam ove FET simulacije, radili smo eksperimente. Znači, više nije bilo ono klasično predavanje u smislu ja ću da vam ispričam kako jeste, nego sad ćete vi da istražujete i onda da mi kažete šta ste zaključili, pa ćemo da vidimo šta ćemo dalje. To su otprilike bili najveći izazov. Vi ste uspeli ste da spojite fiziku, umetnost i društvene
mreže, ako sam ja dobro razumeo, pa me interesuje, eto, na koji način. Dakle, to je spoj neke tri različite, potpuno različite stvari, a u nešto potpuno zanimljivo. Pa za to je kriv onaj moj smisao za humor koji ja posjedujem. Ja volim taj, da kažem, malo parodiranje stvari. I onda smo došli na ideju da napravimo jednu emisiju koja bi bila kao neka parodija na one Trač, Paparaco emisije, ali ovog puta meta bi bili naučnici. Tako da umesto da pratimo neke ove poznate naše javne ličnosti, mi smo odlučili da pratimo naučnike iz prošlosti i da ih predstavimo na jedan duhovit način. Tako je nastala emisija Naučnik Paparaco koja je do sada imala 10 epizoda. Sad smo malo zaustavili snimanje dok se ne raščisti ova situacija, ali nećemo stati sa tim. Vesela, vas moram da pitam, dakle, koliko vama znači, na što ste najponosniji? Koliko vama znači to što ste u trci za najboljeg nastavnika na svetu? Pa, znači mi, ali ja sam uvek najponosnija na svoje đake. Dakle, onako negde ja ipak dobijem decu onako malo iz nekih tek iz vrtića, što kaže, a ispratim ih kao velike ljude i negde pratim ih do kraja njihovog školovanja do 8. razreda, tako da sam uvek najponosnija na njih, na prosto negde odnos koji izgradim sa njima prema školi, prema sopstvenom obrazovanju, što od njih negde, što ih sve interesuje, što su uvek voljni da se uključuju sve, dakle, jer sa svojim učenicima se trudim da apsolutno budem uključena u sva kulturna dešavanja i to negde nastavlja da živi sa njima kroz njihovo dalje školovanje. Tako da mogu reći da sam ja na to najponosnija. A kakva su očekivanja od ovog takmičenja? Očekivanja su uvek velika. Ja i to svojim učenicima kažem, uvek morate verovati u sebe, znači do poslednjeg momenta i da vam kažem, ja verujem prosto u naš sistem obrazovanja, verujem u znanje naše deca koje imaju i mislim da ja i Mladen prosto nismo usamljeni slučaj, da u Srbiji postoje fantastični nastavnici koji sjajno rade svoj posao, tako da očekivanja su svakako velika. Mladene, isto pitanje negdje i za vas. Dakle, šta je to na što ste najponosniji u svom radu, a što vas je dovelo upravo do statusa najboljeg edukatora u Srbiji i kakva su vaše očekivanja od ovog takmičenja? Ne bih mogao da izdvojim jednu stvar. Ja jesam nastavnik, ali ja imam i učenike koji me prate. Sad, ako bih izdvojio jednu stvar kao najbolju, to bi značilo da sam sve ostale učenike sklonio sa strane. Ja sam jako ponosan i na Srđana, i na Aleksandru, i na Anđelu, i na sva ostale imena, kažem stvarno da ih ne nabrajam, ali nijedan od njih, svi su prvi, da vam kažem. I to je u stvari ta svestranost moja. Znači, od učeničke kompanije, od igre Hembizika, od snimanja emisija, od korišćenja igrice na Terraforming Mars u nastavi, do ovog sad najnovijeg projekata kada uzgajamo biljke na zemljištu koje je po sastavu slično Marsu. Sve su to neki sitni, mali projekti, ali eto, deca ih ne doživljavaju tako i ja ih pratim u korak. U šta biste uložili nagradu? To moram da vas takođe pitam. Dakle, evo, ako biste dobili tih vrtoglavih $1.000.000, u šta biste uložili? Pa, što se tiče mene, jedan deo sredstava svakako bi išao u nekom smeru ekologije, jer mi smo pretežno dosta orijentisani na taj održivi razvoj, ali moja ogromna želja je i neki naučni parkovi, pravljenje učionica na otvorenom, dakle da deca što više imaju priliku da shvate zašto nešto uče i gde to sve naučeno mogu da primene. Dakle, da sve ono što negde ne ostane sve u učionici, nego da što više izađe van te učionice, tako da u tom nekom smeru naučnih parkova, botaničnih bašta i ekologije. To je ono što nam nekako fali. Šta bi mislite? Kako biste vidjeli? Upravo ono što sam rekao na početku. Hoću da izbacimo tu tablu maksimalno moguće iz učionice. Hoću da napravim komplete koji bi bili jeftini, edukativni i koji bi sadržali u sebi sve što vam je potrebno za eksperimente iz fizike, hemije i drugih nauka. Znači, hoću da napravimo te STEM komplete i da pokušamo da to bude jedan održiv razvoj, da je godinama unazad sve škole mogu da ih koriste i da konačno razbijemo taj bauk da je fizika strašna.
Hvala vam mnogo, nadam se da ćete uspeti u toj nameri, to nam je svakako potrebno i budućim generacijama. To govorim iz prizme nekoga ko se toliko mučio sa prirodnim naukama u nekim osnovnim razredima. Hvala još jednom na gostovanju i mnogo sreće u daljem radu, ali i mnogo sreće sa ovim takmičenjem. Sa nama su bili Vesela Mačkić, nastavnica iz Novog Sada, i Mladen Šljivović, profesor fizike iz Zaječara. Govorili smo o njihovim dostignućima. Za Prvu televiziju o mogućem povlačenju KFOR-a i UNMIK-a sa Kosova i Metohije. Slučaju Belivuk